Najvećem broju studenta junski ispitni rok je i najstresniji. Tada prijavljuju najviše ispita, pokušavaju da očiste veći deo godine, da bi im leto bilo slobodno. Za odmor, podrazumeva se. Mora li učenje da bude i mučenje? Koja je formula za očuvanje mentalnog zdravlja tokom ispitnih rokova? I može li se i kako učiti bez stresa? Sve ovo danas pitam Tamaru Kostić, ona je psihološkinja obrazovanja, ona je moja gošća u Uranku i ona je na čelu Centra podrške učenje za tebe. Je li tako? Tako je. Dobro sam rekao. I dobro, od svih ispitnih rokova, junski najstresniji, žele, evo rekli smo, da očiste godinu i da što opušteniji uđu u taj letnji period. I da li je put do kvalitetnog učenja saznanje kako funkcioniše taj mehanizam i kako se on pokreće? Saznanje o tome kako učenje funkcioniše jeste važno. Znamo li da učimo? Ali je mnogo važnije šta uradimo u onoj akciji, odnosno u sljedećem koraku. Da li se suočavamo sa strahom i neprijatnošću, da li pokušavamo nešto po prvi put, da li primenjujemo neke nove tehnike i tako dalje. Tako da saznanje o tome kako učenje radi jeste bitno, ali nije presudno. Dobro. I svi imamo različite potencijale u učenju, je li? Naravno, naravno. Pa pitali ste da li znamo kako da učimo. Ja bih rekla da naš... Ali možemo li mi da izvučemo maksimum iz sebe? Kako da ostvarimo taj svoj puni potencijal da ga iskoristimo? Da, da, da. Pa što se tiče tog pojma puni potencijal, imam tu puno toga da kažem zato što mislim da ako stalno pratimo koji je to naš neostvareni potencijal, nismo u sadašnjem trenutku. Ne bavimo se onim što sada možemo, što sada umemo i uopšte se ne konektujemo sa našim ličnim snagama, nego mislimo o nekom potencijalu koji još nije stigao. I to je malo varljivo. Znate zašto? Zato što često čujemo onaj pojam najbolja verzija sebe. Kako da postanem najbolja verzija sebe i da ostvarim svoj puni potencijal. I to je baš nešto što može da nas blokira u učenju. Dobro, ali to glupost ili nije? Pa ja mislim da je to jedna tekovina ovog modernog doba i da je ta fraza postala izlizana i mislim da treba da budemo pažljivi prema njoj. Dobro, ali na tom putu iskorišćavanja tog potencijala postoje brojne prepreke, barijere. Možemo li naučiti kako da ih savladamo što lakše, što brže? Možemo. Zapravo mi možemo mnogo više nego što mislimo. Naš obrazovni sistem nas ne uči kako da učimo, bar ne dovoljno. Čast izuzecima, onim nastavnicima i učiteljima koji su nas to naučili. A ti najčešće grešku pravimo? Mi moramo da probamo da iskoristimo tu našu moć da isprobavamo stvari, da se suočavamo, da naučimo kako da učimo i na svojim sobstvenim greškama i na greškama onih pored nas. Šta bi značilo to sad u slučaju studenata? Znači, idemo, prijavimo ispite, dva položimo, dva padnemo i iz toga se rodi, je li poruka jasna ili ne? Ili kako to funkcioniše? Ono što često studenti rade jeste da se mnogo osvrću na očekivanja koja dolaze s polja, a i mnoga ta očekivanja s polja, recimo od roditelja, mi sami pounutrimo i onda očekujemo to od sebe. I onda se dešava da studenti prijave... A dobro, to je od vajkada tako, to nije ništa novo. Studenti prijave 5-6 ispita u jednom roku. A koliko bi trebalo? E, doći ćemo i do toga. Prijave 5-6 ispita u jednom roku i izađu na jedan, ili čak ni jedan. Zato što se potpuno preplave tim strahom, tom neprijatnošću, tim previsokim očekivanjima. I to je ono zbog čega se studenti meni najčešće i obraćaju. Anksioznost, perfekcionizam i previsoki standardi. Šta znači? Onda nastup je razočaranje. Prijavili ste 5, izašli na 1, položili, ne položili, 20% ste ostvarili. Baš tako, to se dešava. To je realnost. Ono što je važno, da budemo realniji prema svojim resursima, prema svom vremenu, prema svojim sposobnostima i da idemo malim koracima. Možda je to sada nešto već što smo čuli puno puta i videli. Ma sve smo mi čuli mnogo puta i sve nam je prosto, ali nikako da dođemo do te jednostavnosti. Ali čekajte da vas pitam. Bili ste student, ja sam bio student. Nekad sednem da učim, ide kao podmazano, sve prelazim, pamtim, ma fantastično. Nekad od prve strane ne mogu da se pomerim. I sad, kako se te tehnike primenjuju i daju li isti rezultat i onda kad vam ide i onda kad vam ne ide?
Pa ja bih rekla da treba da imamo malo širi dijapazon tehnika, a ne da primenjujemo samo jednu i kad nam ide i kad nam ne ide. Dobro. Ono što je važno da prepoznamo, aha, zašto mi sada ne ide, zašto čitam jedan isti pasus već pola sata? Da li se osjećam možda uplašeno povodom ovog ispita? Da li sam frustrirana? Da li me čekaju ne znam kakvi komentari profesora na tom ispitu? Znači, to je širok spektar onoga što se dešava i što utiče na taj trenutak učenja. A može li objektivno vreme da se isplanira koliko vam je potrebno po ispitu, da spremite ispit? Pa može. Evo, ja izbjegavam da dajem te univerzalne formule, ali evo da pokušam da odgovorim na to pitanje. Emisije nisu univerzalne, emisije su jednostavne. Znači, ako može nešto da se isplanira, da li može sa mozgom kao sa telom? Ako znate da ćete negde da krenete, da je 5 km dugačka destinacija, znate koliko će vam trebati. Ako idete sporije, treba će vam sat. Ako idete malo brže, treba će vam, ne znam sad tačno, ovo sam... Upravo je to vezano za ono pitanje potencijala koje ste postavili. Imamo ih različite. I važno je da znamo da li mi možda napredujemo sporijim tempom i moramo da pravimo češće pauze, da učimo u ciklusima, ili možda napredujemo brže jer smo u prethodnom periodu položili 5, 10, 15 ispita i već smo u mašini. Znači, to je važno. Znači, i to je trening. I to je trening. I slušala sam ovaj prethodni razgovor. Znači, koliko sve utiče na to kako se osjećamo i koliko stres utiče na ono što radimo. Naravno da je trening. Da bismo imali kontinuitet u učenju, važno je da imamo bukirano to vreme kada učimo. Neko će izabrati 8 ujutru, neko će izabrati od 10 do 12 uveče. Ali da ga bukiramo, jer to je nešto što je obećanje koje dajemo sebi. I to je mnogo više od jednog plana, popunjavanja nekih rokovnika, planera i tako dalje. Znači, ali dobro, to je ipak organizacija i držite se te organizacije. Jeste i organizacija, ali jeste i taj kontakt sa sobom. Da obećamo sebi i da ne pređemo preko toga. A to je jako važno. I sad, da bi što više ispita položili, ostvarili što bolji rezultat, studenti kažu dok se spremaju za ispite, piju energetska pića, psihostimulativne lekove, a i za energetska pića znamo šta je. Šta spada ove psihostimulativne lekove? Pa postoje različiti psihofarmaci koji mogu da utiču na koncentraciju. Znam da televizije ne dozvoljavaju brendove da se pominju, recite mi šta se pije, šta se pije. Nema potrebe da pominjemo to. Ne, ja vam kažem slobodno recite. Znači, šta je psihostimulativni lek za učenje? Ja iskreno se time ne bavim i ono što bih poručila ovom prilikom studentima je da sve to što je supstanca sa strane, bilo da je energetsko piće, neki stimulans koji se uzima u formi, u obliku tableta, to je nešto što će delovati možda trenutno. Ali ono što je važnije je da izgradimo dugoročne resurse, jer učenje tek počinje. Učit ćemo ceo život i posle fakulteta i kada se zaposlimo i tako dalje. I mnogo je važnije da se suočavamo sa tim emocijama na jedan održiv način, jer tako gradimo unutrašnji resurs, a ovako dobijemo neki resurs s polja, on nam da rezultat u tom trenutku i to je to. Znam, ali svi mi želimo da budemo potpomognuti da bi dali što bolji rezultat. Dakle, i kad trenirate, ako hoćete veću mišićnu masu, pićete i ješćete više proteina. Jasno, pa evo ja mogu da kažem, ja sam prva pila energetska pića dok sam bila studentkinja, ali da li mi je to dalo veću efikasnost u učenju? Ne. Samo veću budnost. Varka. A dobro, i veću budnost, možete više da naučite. Ono što je važno. Ali ste više umorni, jel? Ono što je važno, da kada smo sveži, možemo da učimo kraće i efikasnije. A kada pijemo energetska pića, možemo da učimo duže, ali da li je to efikasnije? Nije. Mnogo hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Idemo. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.